Sam jel na sranje, ide. Ajde, bre. Priče, šta imaš? Ne, seri, bre, pričaj koji ti kuraš. Ajde, svi. Ajde, ajde, ako ne, idemo u Fenix, ako ne. Ajmo u Fenix. Ne, interesuje, ne vremena u Fenix. Ajde, ja ne pričam. Ne, pričaj, stoji, pričaj. Oće, ja ne pričam, molim. Evo, idu, idu. Baba, ćeš to, da? Namera. Ište, baba, ćeš to, da? Baba, ćeš soka, sok. Slušaj, da te dođi, ovaj. Ajde, ti ne, ko je tebe da sude? Samo da se vidi profesionalno. To, ajde, da, tako. Šta je, snimo što? Ušta, da sadimo ne sranje. Ajde, ispričaj. Ispričaj. Ajde, smo sunješ, ajde, ispričaj. Ali što nije da skloniš kao? O neće, brate, ne, će onako ću dobiti. Neće, pogledat ćemo jedno. Znači, ja će držim ova govna. Slušaj, dođi, a zove. Pretvorili smo se u... Dođe čovjek, ja zove. Je čovjek, ima čovjek 5 godina, je kuć. Pa jel čovjek ili nije čovjek? Ajde vi, pričaj. Ulazi jedna neka žena mu se nadovala, hašiša mrtva. Ulazi samo po šestu sobu. Ona... Ne smo trgli si ja. Kako dobro priča, lik, vi znaš. Ja da mu ispričam, ispričam ono, za, mi što smo jebali, gdje izađemo po... Nije, dođe, dođe, ulazi kod čekova tamo, jebe se za muzom, dolazi kod sine, ulazi se kod vaju, jebe, to je čovjek, ide na most, kod vaju. Na most, kod čovjek, samo, jedan, dva, tri, kreće, skoče, dolazi si mali, ne mogu da skoče, skoče, ne mogu da skoče. Ja vi. Ne da da li ima ne ne mogu da skačeš, ko si ja sam Jelenja? Ne mogu da skačeš i tu gdje ti sve želje, samo mogu da skačeš. A polušila im popu iz kula. Stvarno? Ovo je da, da što izmislio. Dođi, ovo je počeo, puši. Samo pri kraj, taj, ovaj, vazi ga, ovaj, kad je, moj sigurno, ja te da spet, još ne veš u linjaki. A mi je reći, ja moram te. A mami. Ajde ti se vadi. Neće, ja. Ne mogu da budem okrenut, za toliko ste zeli. Budi tamo. Neće. Dobro, nije neće, ali ajde, kao. Ništa, ide medo, sumo, ovako traži, kao neku hranu, nešto. Da gledamo kamer. Joj, to zna! I sad kad se zove, uđe samo u neku pećinu, kao da vidi. To sam slušao da... To sam slušao, ulazi u neku pećinu. Ulazi u neku pećinu. Šifter! Šifter! To sam slušao, pa sad neku... Evo pa zet, tako. Šifter! Jedepo! Ulazi u neku pećinu. I sad kad mu se zove i sad... Ubijem, jebe! Dođe, dođe Hitler! E, mora, mora. Dođe Hitler, zove! Ode u logor! Dobro, ajde, ajde. Ode u logor, zove i kaže jednom, možda ja skočiš. Oj, kaže ja metar. Evo ti čokolada. Ne znam nikak. Sve ja pećam i ja. O ti misliš da ne znam. Ajde, ajde. A to je od mene čuo pećam. Pita drugog. Koliko ti imam kutiti? Dva metra. Kaže, evo ti dve čokolade. Pita treći, ko ti imaš skočiš? Ovo je ovo mi se nalo. Ko ti je dvoje skočiš? Ma kada je tri metra, evo ti tri čokolade. Pita nekog tamo sljedeće, ko ti imaš skočiš? Pet petra. Ajde, ovo je toga da sljedeće može preskoči zide. Ajde, ovo je samo, kada je nekog tamo sljedeće. Slušaj. Dakle, ide medo šumom. Ajde, još ovo idemo u fem. Paži, i neko sad uđe u neku pećinu i sad gledam da ne... Ovo je gledan čovječe. I samo ovako neka ruka ga izvadi iz pećine. Ono kiklop, kao, već, ne da sutra ko pička, kao... Kaže, što bre radiš to pičko jedna debela? Kaže, Medo, nemoj brate, ja sam samo htio. Pa šta si ti htio? Da te jebem ili da te ubijem? Pa nemoj brate, kiklope, brate, nemoj, da te jebem ili da te ubijem. Pa dobro da me jebeš. Jebati Medu tu sedam, nemoj da nisi došao sutra. Ništa, ode Medo tako ko šumao, crko, krc, crko, u šumi, naleti na Vuka. Joj Vuče, šta je bilo Medo? Ima pećina, tako i pile si batađi u pećini, sve te čekaj, nego ja nisam bio gladan, nešto. Super, koja pećina? Prva levo, druga desno. Ide, prva levo, druga desno, Vuk traži u pećinu, samo neka ruka. Šta je bre bilo pičko jedna šugala, kao kiklom, kao. Pa ne, ja sam mislio da imaju pileći bacati, pa kakvi pileći bacati uštveno, da te jebem ili te ubijem. Pa ne, oj, kao kiklom, brate, ma da te jebem ili te ubijem, dobro da me jebeš. Baci ga, jebati Vuka u osam. Nemoj, ja nisi došao. Ide Vuk šumom i zaleti na zen. I kaže kao... Pa možda obrzao, šikak to stavi. Kao, joj, kako sam pećini. Lijepo u pećini šeša ga repe, kupno ti. Dakle, ja to ne jedem, brate, da ko je pećini? Prva levo, druga desno. Ide zek, tekuće, ono, prva levo, druga desno. Ulazi, kao ono, gleda, nema ništa, samo kickball.
da te jebem ili da te ubijem. Pa nemoj, nemoj, brate, ja sam samo šargarepom, da te jebem ili da te ubijem. Kao, pa nemoj, molim te, boš da ga vrknem. Mada, brate, ja jebem ili da te ubijem. Ja neću ništa. Zeka, neće ništa. A to sam gledam. Dobro, ajmo u Fenix.